Poštovani gledalci televizije Kanal 25, želimo vam dobar dan. Vi pratite popodnevni program naše televizije. Za danas smo vam pripremili dve sportske priče. Sportska vest prošle nedelje na našoj televiziji odnosila se na ulov soma kapitalca koji je zabeležen na pisti Košljunkare 5. avgusta u ranim jutarnjim satima. Srećni ribolovac je Radomir Srdanović, poznatiji kao Ujka, koji je ulovio soma teškog 53,5 kg. Naša televizijska ekipa je juče pre podne boravila na mestu gde je ulovljen som kapitalac, pa u narednih 20 minuta pogledajte priču koju je zabeležila naša kamera. Poštovani gledalci, mi se nalazimo na mestu gde je tokom protekle nedelje uhvaćen som kapitalac težak 53,5 kg. Razgovaramo sa čovekom koji je ulovio ovolikog soma. U pitanju je Radomir Srdanović, poznatiji kao Ujka. Gospodine Srdanoviću, kako je izgledala ta borba sa tolikim somom? Pa teško, sat i po se borio jer mi je išao po tu branu ispod trave. A, pomogao mi je Ivica. Kako se zove on? Ivica. Ivica da ga izvodimo, izvodili ga u čamac jedan. U čamac ga izvodili i tu se odmarali pola sata. I onda smo izvodili napolje, izvali Koketa, zvanog... Nikolovskog iz Kleopatre. Da dođe da to stavio kola. Inače nismo mogli da ušte ništa da uradimo. A, došao je na Babuško na 200 grama. A od obale on je 10 metara. Znači tu je bio... Ko vam je sve pomagao? Znamo da je ta borba trajala nekih sat i po vremena. Da, ja sam zvao Čiru više od pola sata. Čira nije tu na Đerdal bio. Onda mi je pomogao ta Ivica da ga ubacimo u Meredo. Ali to je već bilo finale, ja sam ga već dovukao tu. Stalo se puno trave, som 50 kg, trave 100 kg. Bilo je ubi Bože. Da. Interesantno je napomenuti, eto, recimo vi imate 54 kg, a som je 53. Da vam pretegao sam se pola kila. Da. Kako ste uspeli na kraju da se izborite sa tolikim ulovom? Pa fino, mora da imate pribor jak, sve. Najlon 0,60, ulice velike, i jaka mašinica i štap, sve. Inače ne bi mogli ništa da uradite. Jeste imali toliki ulov do sada? Neki značajni ulov do sada, da kažem? Imao sam 30 kila, najveći. Da? A ovo je sad, za sad, rekorder. Mi se nalazimo tu na pisti Košljunkara, inače godinama unazad se pojavljuje, pogotovo u avgustu mesecu, uvek se pojavljuju na ovom području, naročito posle sezone pecanja. Da, pa imate tu su hvate sa čamcem, nekih 4 sata ih je vuko, a njih trojica u čamcu. I nisu mogli ništa. Išli su od mosta do mosta. 2 puta tako ih je vuko. I pokidao sve. Znači imate tu do 150 kila, sigurno. Šta ste na kraju uradili sa tom ribom? Pa u Kleopatru je taj kok je i on je sekao i onda smo davali ko šta uzeo za noć i nismo prodavali. Da, vidimo da su se ljudi za kratko vreme okupili, malte ne svako pone ono što je mogao. A da koji god otišao on je uzeo kesu i nosio. Da li imate predstavu koliko je star taj som kojeg ste radili? 35-40 godina. Toliko ima? Da. Na osnovu čega ste to procenili? Pa prema kilaži, šta znam, to je neko pravilo. Prema kilaži određuješ i godine. Sad znaju oni tačno po kilaži koliko će odrediti tu par godina samo. Ja računam da imam 35 do 40. Kako se osjećate nakon jednog ovakvog ulova? Srce ko bika. Jel da? Da. Kakve su reakcije sugrađana? Super. Nisu ljubomorni, šta znam, svi su čestitali. Pitaju kako je bilo, šta je bilo. U subotu radim da kupim paprike, da objašnjavam tu pola sata. Da. Bilo, ne znam ni ja. Stvari nisam i svesan. Onaj dan kad ste ulovili ribu, rekli ste da ćete glavu odsloviti u Turiju. U Turiju, glavu.
Pa baba voli da čerupa glavu. Jel da? A ženi donji deo. Mislim od sama. Jeste. Jeste razmišljali možda da date nekom ribolovačkom restoranu ili ipak je Ne, glavu onako dosta to mi je specifično? prvo došlo u glavu. Glavu sam isako je koki na 6 delova. Da. Dugo godina se bavite sportskim ribolovom. Po vama, koje je najbolje vreme za pecanje? Pa Tokom dana? za mene pecam preko 40 godina. Najbolje vreme od 6 do 8. I pecam 40 godina po 2,5 sata. Samo ujutro. Jer riba i najbolje ide u to vreme. Pa po mome najveće ulove sam imao tada. Probao sam par godina i ovako i onako, ali najbolje sam prošao tu od 6, pola 6 do 8. A šta se dešava recimo u tim popodnevnim večernjim terminima? Jel ta grize? Pa grize su, on bi trebao da igra normalno noću. Ali ovo vidite, on je udario u 7 sati ujutro. Tu nemate neka pravila, šta ja znam. Jer to je ipak kanal. Jel pecate isključivo na ovom mestu ili imate i